Dragi moji drugari, svi znate da tokom zimskog perioda ponestaje hrane u prirodi. Znači, smanjeni su uslovi za normalan život divljih vrsta, pogotovo ptica. I mi smo tu da im pomognemo. Na koji način? Većinom ptice koje naseljavaju naselja su se koliko toliko tu i prilagodila i one mogu da podnesu i mrazeve i zime, ali mi tu treba da im pomognemo na način što ćemo da im obezbijedimo hranu kako bi mogli oni da opstanu i toplu vodu kada se ona zamrzne. Ono što se preporučuje za ptice tokom zimskog perioda je najviše sjeme od suncokreta i to dakle, poželjno je sa ljuspom, neobrađeno, pa preporučuje se više od 50% da bude. Zašto? Zato što ono najviše obezbeđuje energije za aktivnost ptice tokom dana. Također se preporučuju i druge sjemenke, zatim žitarice kao što je ovas, proso, zatim mljeveni kukuruz i kao što sam već rekla i voće. To je suviše jednostavno. Znači, evo vidite na ovom primjeru bocu koju smo izbušili znači, na 4 mjesta, tako da bismo mogli da postavimo ove grane i znači probušili smo čep i zavezali unutrašnjosti ovaj kanap da bi moglo da se okači na neko pogodno mjesto, da bi boca visila i da ne bi bila dostupna, na primjer, nekim napuštenim mačkama koje se isto tako trude tokom zimskih dana da što lakše dođu do dostupne hrane. Mi izviđači udomili smo jednu mačku. Zove se Deri. Po našem pravilniku svaki član o njemu treba da se brine po 7 dana. A kod koga je Deri ove nedelje? Kod Nemanje. Nadam se da se dobro slažu. Mislim da se Deri neće sprijateljiti sa pticama. Previše je debeo da bi ih jurio. Алло. Алло? Катя? Твой муж ovdje, Sergej. Sergej Sergejević. Skaži, jesi li ulovio mačka? A Katja, mačak udomljena kod izviđača. Нет, не может быть. Ужасна stvar, ужасна. Успокойся, Катюшка, успокойся. Ali ja хотела прекрасne patofne od ta mačka napraviti. Znam, Mila, znam, ali ja imam plan kako da udomimo mačka. Люблю тебе, draga, ljubav moja. Može li i čaj da postavi? Može. Stavi čaj. Brzo ću kući. Hoće li taj mačka ikada postati moje pokućne papuče? Здравствуйте, dijete. Ja baš bio na drvetu, postavljao hranilicu za ptice, da imaju da se sklone, da jedu. To je vaša mačka? Jeste, zove se Deri. Deri, sjajno ime. Vidite, ja i moja supruga pravimo malu zabavu. Pozvali smo djecu i njihove kućne ljubimce. Evo vam pozivnice. Biće kolača. Kolača? Da, razni kolača. Vidimo se. Mogao bih poći. Povest ću Minu sa sobom. Sergej Sergejević, zašto kasne? Ma sad će, draga moja, sad će.
Sergejević, taj cica maca lijep. Prekrasan, kao i ti, draga moja. Kao i ti. Znači, on tak prekrasan. Prekrasan, kao i ti. Pa, na pravoj smo adresi. Nadam se da do sada nisu pojeli kolače. A, to ste vi! Uđite, пожалуйста, дорогие мои. Пожалуйста, прекрасна cica maca. Пожалуйста, дорогие мои, пожалуйста, дорогие мои. Пожалуйста, cica maca. Gdje su ostali? Ko? Katja debelovna. Brzo će doći. Poslužite se vi, djeco. Pa dobro, više kolača za nas. Pa hvala, mi smo se zasladili. I nemate više kolača. Sergej Sergejević, hoću moju mačku. Možemo načeti tortu. A ja ne mogu više, A ja mogu izrezati ovu drugu. Uspokoj se, draga moja. Uspokoj se, Katjuška. Vi ne jedete. Zašto? Ma davajte nam vašu mačku, davaj! Sergej Sergejević! Katja debelovna! On сказал, što ja debela. Ma sad vi mene nije napasnici mali! Ja ću vas budu uzbrno! Sergej! Mama, papa, što vi делаете? Tvoji roditelji su pokušali da nam ukradu mačka Derija. Как вам не стыдно? Папа, опять тебя мама подговорила. Мама, тебе должно быть стыдно. Крадешь котов, чтобы сделать себе из них тапочки. А ну марш в свою комнату. Прости нас, Прости, дочка! Какой мег и сладок. Могу ли кота задržiti makar na nedelju dana? Naravno, to je naš odredski ljubimac. Svi u odredu ga čuvamo i pazimo po 7 dana. Hvala vam puno. Čuvat ću ga, paziti i maziti. Draga, zašto ne skinemo ovaj šlag sa lica? Дорогий Сергей Сергеевич, я читала, что шлаг очень отличен за тен. Хорошо, draga, хорошо. Dragi Deri, u New Yorku je tvoja prijateljica Sabrina preživjela pad sa 31. sprata i uspjela da nam odmjauče priču o vaših 9 života. Često se dešava da se mačke doslovno vraćaju u život nakon naizgled smrtonosnog nesrećnog slučaja. Međutim, istina je drugačija. Mačke imaju jedan život, ali veoma vješto padaju. Prvo, zato što imaju izvanrednu opremu za ravnotežu unutrašnjem uvu, kojom brzo odrede svoj položaj u vazduhu i tako se isprave. Drugo,
Vjerovatnoća da mačke prežive pad veća je ako padaju sa veće visine. Evo i zašto. Znamo da tijela pri padu ubrzavaju. Zato, ako mačka ima više vremena na raspolaganju, ako pada sa višeg sprata, kada dostigne konačnu brzinu, može da raširi noge tako da se njeno tijelo mijenja u oblik sličan padobranu. Međutim, opasnosti su, Deri, za tobom. Vrijeme je da i ti uživaš sada kao odredski ljubimac.